Počinjemo i nastavak, odnosno počinjemo kraj jutarnjeg programa Dobro jutro Srbijo za današnji 12. oktobar i u nastavku programa pričamo o jednoj jako zanimljivoj stvari. U gostima nam je gospodin Sava Živanović. Dobro jutro. U stvari već možemo i dobar dan, već je prošlo 9:30. Vi ste autor i da kažemo neko ko je, pretpostavljam, prvo smislio da treba pronaći ili napraviti aplikaciju ili neki način, sistem koji će da nam razotkrije sve prevare na fotografijama i videomaterijalima. Tačno. Što je meni fenomenalno. Nije da me baš zanima šta su oni to pokrili, ali mi je neverovatno da su ove žene toliko idealne. Čak i neki mobilni telefoni imaju taj beauty na kameri, beauty opciju. Vi kad se slikate, tu nema bore, nema bobuljice, nema ničega. Vi ste lepi ko porcelan. Čak ja mislim da ima i oblik lica da možete podešavati. I sad tu nije toliki problem što vi hoćete biti lepši nego što jeste. To je, mislim, svi mi bi voljeli da imamo, ne znam, veće jagodice, duže trepavice ili svako nešto. Problem je što vi tako u komunikaciji danas na društvenim mrežama i na internetu sa nekim ko vas je smatra, upoznao na neki način, barem onako kako se prikazujete, kad vas sretne na ulici ne zna da ste to vi. Onda dođe do onog šoka. To je stvarno jedan neprijatan šok koji nikoga ne može da ostavi ravnodušnim. Odakle vama ideje i kako ste vi došli do toga? Imam dve ćerke. Znači, sve što radim za svoju decu. I smatram da svim iza nas ostaje par stvari da su najbitnije deca i ono što njima obezbedimo. Trenutno, što ste vi sami rekli, na svim tim socijalnim mrežama pojavljaju se lažni idoli. Lažni idoli kako u fizičkom smislu, tako lažni idoli i u svakom drugom smislu. I moja je bila želja da bar pokušamo što je stvarna prava istina. Da jednostavno ljudi, naročito devojčice i mlade devojke, znaju čemu treba da teže. Da ne treba da teže nečemu što je apsolutno nemoguće. I to je u stvari osnova. Možemo pričati još nekim drugim stvarima, lažne priče, lažne slike, sve što sada dešava. Tehnologija je postala toliko napredna da sve može da bude lažno. Sve može da bude lažirano i moja ideja je bila, ajde da sprečimo to, da ljudi znaju ovo je tačno ili možda je tačno. Ono što je u našim životima, pretpostavljam i tu negde u periodu kada ste vi bili mladi, sa pojavom određenih muzičkih pravaca, određeni izvođači muzički sa svetske muzičke scene, nisu nam se prikazivali fizički lažno. Jedna Madonna je imala vrlo primetne naznake brkova na svom licu u jednom periodu kada je radila, čini mi se, 84. album. Sad, nemojte me držati za reč. Imala je vrlo vidan izrastak u kosi. Imala je noge kakve je imala. Ona je žena visoka 1,60 m, nešto, ja mislim, možda santimetar gore dole. Nije mogla da se izduži. I ono što ona jeste, onakva kakva jeste, sa svim svojim i vrlinama i manama, nju je ceo svet prihvatio i divio se njenoj istrajnosti u tome da bude svakakva, drugačija, potpuno adaptibilna na sve sisteme vrednosti, na sve modne trendove. U stvari, ona je bila ta koja je diktirala modne trendove. Kada ona promeni svoj fizički izgled, svi želimo da budemo kao ona. Da se ne lažemo, ona baš i nije nešto lepa. Nije. Vrlo je jedna prosječna, obična žena sa određenim karakteristikama podneblja odakle dolazi. Ali je puno energije. Ali danas i neke druge žene imaju energiju, ali je ne prikazuju, niti je stavljaju u prvi plan, ali stavljaju svoj fizički izgled. Za muškarce tek to predstavlja, po meni, degradaciju da ako... Moj stav je da sam u vezi muškarci i žene, ja ta koja sam lepa, on može da bude slobodno ružan jer on treba da bude meni muškarac. To što je lep, to je divno i to je baš super i to je njegova prednost u životu što će možda negde biti lepši na slici. Ali treba da bude taj koji će mene da pusti da ja budem lepa. To je moj stav. Naravno, postoje lepi muškarci koji imaju i isti taj stav i ne stavljaju svoju lepotu u prvi plan. Ako pričamo o lepoti, da li je lepota dovoljna? Pa o tome se i radi. Muškarac ne treba samo da bude lep. Žena, pre svega, ne treba da bude lepa. Treba da bude neko ko svojom harizmom i nekim svojim, da kažem, šarmom daje na značaju svemu onome što ona jeste iz polja. Tačno. I sad dolazimo do toga da imamo neke pevačice kao što su danas aktualne, da ih ne imenujemo ni naše, ni strane, jer su sve manje više, da kažemo, kopirane. gde one sve imaju iste jagodice, što ja kažem, svi imaju isto plastičnog hirurga ili prepisuju, imaju iste jagodice, iste noseve, iste brade, iste usne, iste trepavice, dužine, širine i, ne znam, oblika, iste frizure, iste dužine noktiju i dokle to isto. Mislim, kako da izaberete ono što vam se sviđa ako je sve isto? Onda nije ni bitno. Izvijem se, ne gledam ih. Ne znam što da kažem. Ako kažete da su iste... Verujem vam. Verujem da reći. Šta kažu vaše ćerke? Ja verujem da su one vrlo, dosta bolje upućene nego i ja, kamoli roditelji. Pa starija ćerka voli Rijanu, ostalo ne znam. Znači, ona voli Rijanu, ostalo... Jeste imali priliku da je aplikacijom koju ste napravili, koja prikazuje šta je Rijana sve na sebi uradila, samo u Photoshopu, pokažete da ta Rijana je jedna obična žena? Koja ima mnogo nedostataka. Pa ona zna kako se zove da postoje razlika. I ponekad se sviđa da vidi slike kakve jesu, a ponekad se voli da vidi slike kakve mogu da se dotere. I naš cilj je upravo to, da ljudi znaju ovo je istina, a ovo je ono što možete da uradite bilo šminkom ili Photoshopom. S Photoshopom možete da uradite ovo, da se neke stvari urede. I sad čovjek može u nekim trenucima, svi mi volimo da uživamo u iluziji. I to je u redu, ali treba znamo da je iluzija. Mislite da je današnje društvo, pogotovo mlado društvo, spremno na to da prihvati da je iluzija i da to oni što prikazuju na svojim kanalima, svojim snimcima i svojim fotografijama treba da bude prihvaćeno kao realno, a ne kao iluzija? I da li mislite da oni uopšte žele da obelodane ono što oni zaista jesu? Ja mislim da jesu. Mislim da je klatno počelo se vraćati na drugu stranu i mislim da je, pošto se previše iskoristilo sve što je moglo da se napravi tehnologijom, da... Tako da smo sad došli na drugu stranu. Nije još, ali mislim da je klatno počelo se vraćati. Da pogledamo kako izgleda ovo o čemu razgovaramo. Meni je uvek najzanimljivije da vidim šta je to što radite i na koji način vi to... Evo da vidimo, kaže, kada napravite fotografiju, šta se dešava? Namestite, odnosno kada uzmete telefon, namestite ovu vašu aplikaciju i onda ubacite fotografiju. Na toj fotografiji vidite šta se gde nalazi. Znači, kad se uzme naša aplikacija, mi sad pričamo sa nekoliko proizvođača da integrišemo direktno sa njima. Onda jednostavno u toj situaciji te fotografije mi uzimamo, pravimo zapis te fotografije, jedan mali matematički zapis. I taj zapis se zapisuje na našem sistemu. U trenutku kad neko hoće da proveri da li je ta fotografija originalna ili nije, onda on jednostavno proverava u odnosu na taj zapis da li je fotografija promenjena ili nije promenjena. Znači, ovo je fotografija koja zaista jeste takva kakva jeste, je li tako? To je ono što imamo, kakva jeste fotografija. A šta sve sa njom može da se uradi? Pa vidite, recimo, može da se doda nešto drugo. U najmanju ruku da promenite pozadinu. U najmanju ruku da se promeni pozadina i onda ta fotografija više ne može da se verifikuje. Zato što, znači, kad vi uporedite tu fotografiju sa onim što ste zapisali, što se nalazi u zapisu, u bazi podataka, onda taj zapis kaže ta fotografija je promenjena. Da vas pitam sad tako kao čoveka iz struke. To znači da svaka fotografija ili video u stvari imaju određeni kod koji je, da kažemo, autentičan za nešto što je tako kako jeste. I čim se nešto promeni, na tom kodu se jasno vidi. Tačno. Znači, mi pravimo taj kod. Postoji nešto što ga razlikuje od onoga što je bilo izvorno, kako god da se okrene. Jeste. I to je u stvari ta razlika koju mi zapisujemo i koja može da se proveri. Evo, ovde vidimo original i ono sređenu fotografiju u stvari, da. Moram samo još nešto da mi razjasnite. Ovo, da li će žena da bude lepša ili neće da bude lepša, to je stvar izbora muškarca koji je bira, žene koja hoće da se predstavi ovako ili onako, nije strašno. Nastaje problem kad mi, recimo, krenemo u potragu da kupimo stan. I imamo toliko novca koliko imamo, to nam je što nam je životna ušteđevina, da li roditelje ili nas, iz kredita ili ne iz kredita, to nam je sve što imamo. I krenemo da tražimo stan i gledamo, naravno, prvo biramo po fotografijama. Tačno. I vidimo, jo, milina jedna, ma ono, sve, minimalizam neki i boli glava, sve belo, sve čisto, sve u liniju, tačno odete da vidite, naravno, pod određenim uslovima u toku dana, određeno godišnje doba, pada svetlost na određen način. Ma, prosto boli glava, tu nema šta da fali i još i cena idealna, ostaje vam i preko da možete kupiti nameštaj. I onda vi uđete u taj stan i počinju da se dešavaju nevratne stvari. Opadaju kvake, lomi se drvenarija, parket se diže, opada negde plafon, negde zid, sve se nešto krnji. A da ste imali ovakvu aplikaciju, vi ste mogli na tim fotografijama da vidite šta su u stvari zamaskirani delovi. Jeste. Znači, ideja je, znači nije samo ideja recimo za te socijalne mreže, naša ideja je da ljudi mogu, upravo što ste rekli, pri iznajmljivanju stanova, kupovine kola, da vide šta je stvarno na slikama. Jeste imali neke situacije u primjerima dok ste radili ovu aplikaciju, dok ste pravili program koji će sve to da, da kažemo, belodani? Jeste imali neke primjere fotografija, a koje niste vi sasvim slučajno napravili u nekim ukazanim okolnostima? Pa imaju, pazite, znači te... Svaki dan se viđaju doterane fotografije. Da, znači, definitivno smo već ogrezli u tome. Pa vidim je krive bandere, krive, znači sve živo što smo vidjeli, što se vidi na naslovnim stranicama. Još će i pizu da isprave kako stvari stoje. Znači, to se viđa otprilike, pa, možda ne svaki dan, ali svaki drugi dan se vidi neka greška u photoshopiranju. Da li ste u životu imali priliku da sretnete nekog ko se ozbiljno zaleteo na neke stvarno sređene fotografije ili video snimke koji su ga doveli u ozbiljnu zabludu nešto kasnije, koju je obelodanio na najteži mogući način? Znači, ovako, ono što znam da su se dešavali raznorazni problemi. Ljudi su obično kad dođu vide, kaže, bio sam tamo, ali ono ne liči. A ono što je najveći problem, kad pričamo o problemima, to je otprilike ta pogrešna predstava kako žene, naročito žene, mogu da izgledaju. To čoveka izgleda najviše boli. Zato što se osjeća lično prevaren za nešto njegovo trajno, emotivno, duhovno, kako? Opet, znači, naravno to je jedan od problema, ali još veći problem je ta lažna predstava koje su devojke i devojčice izložene. Lažna predstava o lepoti, lažna predstava o tome kako treba da izgledaju. Taj pritisak socijalnih medija, pritisak okoline, šta treba da rade. Jer taj pritisak će nas koštati jako puno. Već nas košta, koštat će nas još više. Ja sam igrom slučaja upoznata sa time sa ove strane kamere. Ja smatram da kako kamera daje izgled jednog čoveka, uopšte ne mora da znači da on tako izgleda kada ga sretnete. Bez obzira na to što kamera tu sad ne sređuje i ne photoshopira pri samom izlazu u TV ekran onoga što kamera snima. Ali ja sam sigurna da ja sad kad razgovaram sa vama i kada vas budem videla na malom ekranu, nećete mi biti jednaki iz razloga što postoje ljudi koji su jednostavno, kažu, fotogenični ili lepo se slikaju, kako tako vole da kažu, a postoje ljudi koji jednostavno gube karizmu kroz kameru. I to nije za njih. Dobro. Zanima me koliko smo realni u tome da takvi ljudi postoje, da takve okolnosti postoje. Pa samim tim što to može da nam se desi bez ikakvog photoshopiranja, moramo da prihvatimo da ljudi koji se pojavljaju na televiziji mogu sasvim prirodno da izgledaju, ali drugačije se emituju kroz kameru. E, to ja ne znam. To je vaš posao. Znači, ono što mi možemo da uradimo, to je da kontrolišemo tehnologiju. Da kontrolišemo prirodu, prirodnu harizmu. Ja se izvinjam, niti želim da... Ne bi se igrali s time. Pa, postojala su neka društva koja su se igrala sa time. Nisu dobro prošli. Nisu dobro prošli ni ljudi u tim društvima, ni ta društva. Koliko mislite i koliko smatrate da bi trebalo daleko ići sa obelodanjivanjem onoga što čovjek stvarno jeste u odnosu na ono što čovjek prikazuje da jeste? To treba dati svakome... Na savest? Ne, savest je jedna opasna stvar, ali treba reći ću izbor. Znači, nek ljudi biraju, ali ono što je naš cilj, to je da, kao što sam rekao, znači da vi znate ovo je ono što je tehnologija, ono u sadašnjem stanju tehnologija kaže jeste, tako ga sliku kao što ste vi rekli, i ovo je nešto što je možda promenjeno. Neka ljudi i sami izaberu. Nešto što je možda promenjeno. Pa znate, ja ne znam kako se zove da li promenjeno nije. Ali ljudi znaju kako se zove. Znači, u principu prvi kasnije će mi, ja očekujem da će svi reći ako nije verifikovano, onda je promenjeno. Ali ja ne mogu da kažem da li jeste ili nije promenjeno. Ne želim da se bavim time. Ja želim samo da kažem ovo nije promenjeno. Šta će ljudi da rade, kao što sam rekao, mi uživamo svi... Vi niste taj koji ćete da kažete ovo nije ovako, nego ćete reći ovo jeste istina. Tačno. Znači, ono što ja smatram je da mi svi uživamo kao u istini, tako nekad želimo da uživamo u iluziji. Zaista mislite da ljudi uživaju u istini? Da. Ja mislim da ljudi uživaju u istini, ali također smatram da ljudi povremeno žele iluziju. Ja mislim, baš obrnuto. Ljudi uživaju u iluziji, a povremeno bi voljeli da saznaju istinu. Ako to ne remeti njihov komfor. Recimo da razlika mišljenja je da uvek dobra. Potpuno u redu, da. S obzirom da ste vi autori i neko ko stoji iza ovog projekta, polazišna tačka mi se jako dopada i potpuno pozitivno mislite u odnosu na sve ono što ste radili i ono što bi trebalo da bude proces daljeg korišćenja vaše aplikacije. Pretpostavljam da će ta aplikacija moći da se skine i da se koristi na svakom mobilnom uređaju. Mi očekujemo da krene da se pojavi u produkciju u novembru. I vidjet ćemo, krenut ćemo od uređaja koji nam obezbeđuju visoku sigurnost, pa ćemo onda krenuti na druge uređaje. Šta znači visoka sigurnost? Da neko ne može da vas ošteti ili na samom internetu? Pa da neko ne može da iskoristi i da na bilo koji način tu ideju i počne da pravi nešto slično. Ne, nego da podmeće loše fotografije. Promenjene fotografije. U stvari da krene da se trudi, da sabotira sve to i podvali nešto što u stvari to nije. Znači mi imamo celokupnu našu platformu za sigurne komunikacije. To je jedna od prvih platformi, mislim po mom mišljenju koliko znam, koliko sam ja upoznat na svetu, na engleskom bih rekao Unified Secure Communication Services Platform. I na osnovu, znači sve živo od sigurnog šifrnog video poziva, običnih poruka, pa smo ubacili servis. I verifikacija slika je jedan od tih servisa koji je jako bitan, naravno. I zato što smatramo da je jako bitan, zato što vraća internet onome što je nekada bio. I vraćate čoveku sigurnost u to da postoji mogućnost da radi na internetu, a da ne bude potpuno ogoljen i korišćen u neke negativne svrhe. Tačno. I to je ideja. Ideja je da vratimo internet onome što je bio pre 40 godina. Pre 40 godina internet je bio napravljen zbog toga da bi se širilo znanje, u skoro svakom slučaju, da bi ljudi mogli da pričaju, da razmenjuju svoje mišljenje. Trenutno je sve to otišlo, po mom mišljenju, u jednom vrlo lošem smeru. Pogrešan pravac je promenio sve. Da. I mi pokušavamo da pomognemo. Znači sad da pričamo o deepfake-u. Deepfake je ona tehnologija da vi možete maltene da napravite šta god hoćete, da lažirate kako god hoćete snimak, kako god hoćete fotografiju. Ajde recimo da kažemo, ako nije verifikovano, onda je potpuno promenjeno. Neću kažem potpuno. Promenjeno. Možda je promenjeno. A da ne ubacimo tu nesigurnost. Ne ubacimo nesigurnost u takve stvari da ljudi znaju da ne veruju svakom snimku, da ne veruju svakoj slici, jer mi sami na svojoj koži smo i tekako iskusili šta se dešavalo sa slikama koje su podmetnute na ovaj način. Znači, poruka ove aplikacije i celog ovog rada vašeg jeste, ako nije verifikovano, ne mora da znači da je potpuno sve, ali imajte sumnju da ako nije verifikovano, postoji mogućnost da nešto nije kako treba. Tačno. I to je jednostavno da imate na umu. I vaša aplikacija služi da verifikuje ili ne? Tačno. To je ideja da vi znate ovo jeste tačno, a ovo ne znamo. I još jedno pitanje, i ostalo nam je vrlo malo vremena. Da li mobilni telefoni, znači da li danas svaka kamera mobilnog telefona pri izradi fotografije najobičnije može da da verifikovanu sliku ili je u startu promenjeno nešto? Zavisi kako se koristi. Sam mobilni telefon zavisi kako se koristi ta kamera. Znači, može da mi koristimo takav način da se ne modifikuje, ali moguće je koristiti naravno da se fotografija modifikuje bar malo. Barem rumenilo da nađem. Znači, telefoni su postali vrlo moćni i apsolutno je moguće da se na samom telefonu uradi jako puno. Nije koristimo način tako da ne može. Gospodine Živanović, mnogo vam hvala za ovo jutro. Ja vam želim da to sve ostane onako kako ste vi zamislili i da održite sigurnost i sajta i aplikacije i svega onoga što radite na nivou na kojem vam je potrebno da biste nam pokazali da internet može da služi za razvoj svih nas i za učenje. Hvala vam puno. U nastavku sledi kraj jutarnjeg programa Dobro jutro Srbijo i naravno ostanite uz Happy TV. Ja sam Ana, bila sam sa vama ovoga jutra. Sutra ujutro vas očekuje naš kolega Ivan Ivanov sa nekim jednako ili malo više zanimljivim temama. U svakom smislu budite uz Happy i ja vam želim prijatan dan i dobru subotu.